Da li smatrate da su naši prosvetni radnici ovladali tom vrstom komunikacije? I da li uopšte gledano, ne samo u ovoj školi, u svim školama, svi prosvetni radnici, koliko je njima potrebna, da kažem, dodatna edukacija, vežba, praksa, kako bi mogli svojim ponašanjem da budu izuzetan primer učenicima? Da, pa svi uče. Jel' tako? Znači, svi smo mi učili kroz praksu, kroz različite iskustva. Vi kad prvi put uđete u učionicu, odreagujete na jedan način pa procenite situaciju, da li to valja, da li ne valja, kako može bolje. Imamo platformu Čuvam te, gde ima dosta materijala na tu temu. Potom imamo različite radionice za nenasilnu komunikaciju koje, da kažem, radimo i sa decom, ali smo ponekad radili i sa profesorima. Profesori su prošli puno obuka o nenasilnoj komunikaciji, gde se uči i stalno se vežba. Vrlo je teško da čovjek u situaciji kada rade emocije, kada vas neko povredi, vrlo je teško da savlada sebe, svoje emocije, da ih iskontroliše i da odreaguje na pravi način. Ali to se uči. A zato i ne možemo od dece da očekujemo da će ono ovom uzrastu sve to odjednom da savlada i da nauče. Ali ako imaju dobre primere i veliki broj dobrih primera oko sebe, velike su šanse da oni to što ranije usvoje, to bolje za sve nas.